Pevačica Goca Božinovska važi za jednu od najljepših žena domaće javne scene, a mi nemamo tako često priliku da se družimo sa njom, pa nam je na samom početku objasnila i zašto je to tako. Pa nema me dugo, baš sam negde od 25. augusta mama mi se povredila, stara je, polomila kuk, nema operacije, ja sam non stop Kraljevo, Beograd, Kraljevo, Beograd. Sad je baš u jako lošem stanju, skoro je nepokretna i sad jurim nešto da je prebacim, pošto su i tamo i doktori bile u gipsu, pa onda sanitetom mora za Beograd. Onda ova korona, bojim se, deca ulaze, izlaze, još na sve to i koronu da dobije, tako da sam stvarno nisam imala vremena. Evo, ovo je prvi put da zbog snimanja i slava mi je bila, Sveti Aranđel, tako da sam došla u Beograd i onda ajde iskoristim da snimim par emisija i da... Počeli smo sa teškim temama, ali pevačica priznaje da nije sve tako crno. Namestilo se sve, ovo je nenormalno nešto bilo ove godine, što kažu ono, kad bi neko pita kako si, fantastično, ali uvek nešto kod mene mora da se dešava da mi ne bude baš onako, da budem totalno srećna i zadovoljna. Valjda je to tako kod svih ljudi. Poverila nam se i da je oduševljena izabranicom svog sina Mirka Šijena i da uskoro priželjkuje svadbu. Čuva i ona mene, mogu ti reći, izuzetno divna jedna devojka, baš za sve pohvale. Jedna prvo lepotica, pa onda vredna, sposobna, jedna dobrica, lavčina. Toliko ima nekih sličnih mojih osobina iz mladosti da je to neverovatno. Brza, pokretna, čigrica. Daj Bože, ja bih volela da mu se desi, maštala sam uvek kao i svaki roditelj, da ti ćerka ima dobrog muža i da ti sin ima dobru ženu. Ne mislim u smislu tom ko šta ima i kako ima, nego baš sa ovim vrlinama koje sam sad nabrojala. Nebitno, apsolutno, neko, te znaš rodičke, ja kažem to apsolutno, bre ljudi, nije bitno. Pa nismo mi ni Veljko ni Mirko da nemaju ništa, pa da sad zavise od nekoga da... Pošto često imamo prilike da pratimo na društvenim mrežama kako Bogdana Rodić pravi palačinke i kiflice svom suprugu Veljku, ali i svojoj svekrvi Ceci Ražnatović, zanimalo nas je i kakva je Bojana domaćica. Vrhunska. Mogu ti reći da, evo, ovoliko mog odsustva od kuće, ja kad se vratim u kuću, mene prosto mi bude neprijatno koliko je sve čisto i sve dubi, sve pod konac. I ja momentalno kako ja dođem, ja joj kažem, ok, slobodna si, ništa, toliko ona to sama rad, niko nju ne tera. Ali jednostavno je vaspitana tako i nemam reči, stvarno. Božinovska nam je također priznala i da se trudi da svoju buduću snajku u svemu odmeni. I ja to sve radim i ne dam je da sam, kad sam ja tu, a kad su sami, ma ona sve zna. Ona pre neko veče, kad sam se vratila iz Kraljeva, ja otvorim frižider kad trileće kolač. Ja kažem, otkud sad ovo, taman mi onako legno. Ja kažem, ko je ovo pravio? Kaže, pa ja to tegoca. Ali, mislim, divno jedno dete. Divno. Pevačica je za Bojanu imala samo reči hvale, a onda se osvrnula i na buduću priju. Upoznala sam mamu, jer mi taman kad smo se upoznali, meni je mama nastradala i ja uopšte skoro da nisam u Beogradu, tako da sam mamu videla 2-3 puta, ma lafica jedna, ma kakva majka takva čerka. Kružili su razni medijski natpisi kako je pevačica u lošim odnosima sa svojom čerkom Jelenom Vučković, ali izgleda da je istina ipak drugačija. Ja sam srećna, ja imam dve predivne čerke sa takvim kvalitetima, baš dobro dece, da ne ispadne sad, svako mi je svoje dete najbolje. Ali su stvarno dobra deca i brinu o meni, sekiraju se i evo sad u ovoj mojej situaciji Jelena je dolazila 5-6 puta za Kraljevo i oko mene i samo mama nemoj da se sekiraš i nemoj, baš su brižne čerke. Zorana radi, ona je malo, svako jutro ide na posao pa je malo manje ima vremena da dali, ali sve sa Bojanom, sve što treba da me zamene u kući, tu su. Da, kako ne. Baš se lepo slažu i baš je, to me najviše raduje. Ništa lepše nema nego kad je u kući harmonija.
Takođe, pisalo se i kako prodaje Šijanov stan, a na ovo pitanje Goca je imala veoma oštar odgovor. Koji Šijanov stan, izvinite? Da vas ne slažem, izvor nekog portala, to sam... Šijanov stan. Prvi put čujem od vas. Znači, netačno. Netačno. Ništa ne prodajem, ja samo mogu da kupujem i da dodajem. Žena koja stvara. Naravno. Plava čarac nije sa nama. Nije dotle još došlo da se prodaje. Za kraj, pevačica je svima poručila da se čuvaju i da vode računa o svom zdravlju. Ja se baš čuvam, ono, maksimalno. Pitam se samo... Da, ja, ovo je zbog da sam skinula, znači ja ni sekunde nisam bez maske. Drugo, ja živim u kući, veliko dvorište, niko mi ne dolazi, ne družim se jer moji prijatelji su svi van grada. Jedna jedina komšinica koja mi dolazi sa njom, popijemo kaficu i tako, uvek neki razmak, tako da to je to.